Evo, danas smo ovde u konferenciji o štampu. Mislim da kad mene vidite, pretpostavljate da je jedna tema i Kosovo i Metohija. Posebno imajući u vidu činjenicu da poslednjih nekoliko dana imali smo sastanke i u Briselu. Posle tih sastanaka smo imali kontradiktorne izjave i premijera i predsednika i da u stvari građani Srbija, pre svega građani na Kosovo i Metohiji, su sluđeni, dezorientisani i ne znaju u stvari šta je prava istina i šta su se dogovorili u Briselu i ko je i da li uopšte neko popustio u celoj toj priči. Vi svi znate da se Demokratska stranka zalaga uvek za dijalog, da u dijalogu nije videla drugu alternativu i da smatramo da samo kroz dijalog možemo da rešimo sve probleme koji postoje na prostoru Kosova i Metohije. I prethodna vlada je i započela taj dijalog. Imali smo namere da smo ostali na vlasti da taj dijalog dignemo takođe na najviši politički nivo i da napokon te istorijske sukobe koji su postojali na prostoru Kosova i Metohije rešimo i da građani, svi građani na Kosovo i Metohiji žive u miru, slozi i da žive jedni pored drugih, da se više ne delimo po etničkoj pripadnosti, etničkoj zajednici. No, međutim, imamo sada situaciju da je Skupština Republike Srbije usvojila rezoluciju, to jest platformu o razgovorima. Imamo situaciju da premijer izjavljuje da smo mi lagali 10 godina građane da je Kosovo i Metohija deo Srbije. Imamo predsednika koji govori da je Priština popustila, a u stvari ne znam u čemu je popustila. S druge strane imamo građane koji tumače to na svoj način. Jedni govore da je to Atisari plus, drugi Atisari minus. Iz tog razloga mi zahtevamo da i vlada i predsednik vrlo jasno saopšte građanima pravu istinu o situaciji i o pregovorima na Kosovo i Metohije. Dolazimo u situaciju da nam ljudi napuštaju Kosovo, da se stvara velika konfuzija, da svakodnevno dobijamo telefonske pozive, da imamo sastanke gde ne znamo da objasnimo ljudima šta se u stvari desilo u Briselu i kakva je dalja namera vlade po tom pitanju. Iz tog razloga Demokratska stranka je u Skupštinskom odboru za Kosovo i Metohiju podnela zahtev da premijer najdalje u roku 14 dana se obrati Skupštini i saopšti nam šta je prava istina i šta se sve dogovorilo u Briselu. Jer ovakva neodgovornost i ovakva netransparentnost samo još više nas zbunjuje i više nas dovodi u agoniju. Jer prosto i mi kao Demokratska stranka želimo da svoj problem što reši, da dobijemo datum za pregovore i da napokon počnemo da živimo kao sav normalan svijet. Evo, toliko za početak pitanja, ako bude bilo, postaviti spremno sa odgovorom bilo koje. Hvala. Demokratska stranka zahteva od predsednika Republike Srbije, predsednika vlade Republike Srbije i prvog potpredsednika vlade Republike Srbije da kažu građanima da li su oni prisustvovali istom sastanku u Briselu, s obzirom na to da su sva trojica nakon sastanka izašli sa apsolutno različitim izjavama o onome šta se na sastanku dešavalo, a građani su svedoci da i danas, nekoliko dana nakon tog sastanka, oni svakodnevno menjaju svoje izjave i govore građanima svaki dan različite informacije o tome šta je na tom sastanku tačno dogovoreno. Isto tako, zahtevamo od njih da građanima pruže odgovor zbog čega mediji moraju da nagađaju šta je na sastanku dogovoreno, zbog čega se to građanima ne može reći i zbog čega postoji potreba da se te informacije prikrivaju, ukoliko je sve ono što je dogovoreno, dogovoreno u okviru skupštinskih ovlaštenja koje oni imaju, u okviru Ustava Republike Srbije i u okviru zakona ove zemlje. Lažima, prevarama i prikrivanjima informacija se ne može voditi politika u Srbiji. Lažima se ne može
voditi Srbija u Evropsku uniju i lažima se ne mogu štititi interesi građana koji žive na Kosovu i Metohiji. Ova događanja su samo još jedna u nizu potvrda onoga o čemu Demokratska stranka stalno govori, a to je da ova vlada nema kapaciteta, nema stručnosti i nema sposobnosti da reši ni jedno ozbiljno pitanje u ovoj zemlji. Mi smo naravno u Demokratskoj stranci svesni da svaki put kada bilo ko postavi pitanje stručnosti bilo koga iz vladajuće koalicije, bit će izložen najgorim uvredama, kvalifikacijama i bit će predmet progona, skoro pa kao u najboljim tradicijama Vojislava Šešelja, čiji učenici to i danas neprekidno rade. Međutim, čak i najavljena rekonstrukcija vlade nam govori i potvrđuje naše ocene da je bilo potrebno nepunih 7 meseci pa da ljudi koje je Srpska napredna stranka postavila na vodeće funkcije u ovoj državi dokažu svima u ovoj zemlji, uključujući i sopstvenu stranku, da su apsolutno nesposobni da vode ovu zemlju i da su apsolutno nesposobni da rešavaju probleme građana. Bratislav Petković, ministar kulture, koji sam duguje više od 70.000 evra za porez, građanima s punim pravom saopštava da će od sad TV pretplatu plaćati kroz porez koji on sam ne plaća. Goran Knežević, ministar poljoprivrede, najpre zataškava aferu mleko, zatim optužuje Demokratsku stranku da stoji iza hajke na vladu Republike Srbije, potom povlači mleko iz prodaje, podiže nivo kancerogenih materija u mleku i zatim poručuje građanima Republike Srbije da sami odluče kome će verovati. Velimir Ilić, koji je bez građevinske dozvole i bez jednog papira zidao privatnu bolnicu u Čačku, juče i danas u Skupštini Srbije sa punim pravom brani tezu da je sasvim dozvoljeno graditi objekte bez jednog papira zbog toga što će se svakako naći način da vam država progleda kroz prste, čime zapravo šalje onim građanima koji su poštovali zakon, koji su poštovali procedure, veoma jasnu poruku da su grešili što su to radili i da su oni, a ne oni koji su pokušavali da izvrgnu zakon, građani drugog reda u ovoj državi. Tomislav Nikolić, koji nikada nije pružio javnosti informaciju gde je i kada i kako diplomirao, danas govori da su kultura i obrazovanje osnovni stubovi našeg društva. Istovremeno, Srbija je, kako je to juče objavljeno, došla na prvo mesto u Evropi po broju neopravdanih časova, po broju časova sa kojih učenici beže. Ministar Bačević zida kanal od Egejskog mora, Cvijan svojim delovanjem urušava nezavisnost sudstva, preti sudijama, smenjuje ih kako god poželi, a prvi potpredsednik vlade, Aleksandar Vučić, sve to pokušava da sakrije od javnosti kroz najavljenu rekonstrukciju vlasti koja sasvim sigurno neće doneti ništa novo kad je u pitanju rekonstrukcija politike, a sve važne državne odluke se donose, menjaju i prekrajaju na predsedništvu Srpske napredne stranke koje ni po čemu nije stručno i nije kvalifikovano za donošenje takvih odluka. Naravno, juče kada je šef poslaničke grupe u Skupštini Srbije, poslaničke grupe Demokratske stranke, gospodin Stefanović, izrekao sumnje u stručnosti kvalifikacije određenih ljudi da se bave tako važnim poslovima u našoj zemlji, on je bio meta najgorih napada Srpske napredne stranke. Međutim, Demokratska stranka će stalno insistirati na nesposobnosti onih koji vode ovu zemlju, stalno ćemo ukazivati građanima na greške i propuste koje prave, jer ako to ne budemo činili, dolazimo u situaciju da nam raznorazni estradni menadžeri, direktori pečenjara i vlasnici butika budu oni koji će voditi ovu zemlju, a verovatno će znanja koja će upotrebiti tom prilikom biti ista ona znanja koja su stekli na estradi.
Poslednji primer za ovakvu nestručnost i ovakvu nesposobnost onih koje Srpska napredna stranka kandiduje i imenuje da rešavaju najvažnija životna pitanja građana Republike Srbije jeste upravo situacija sa pregovorima, jeste upravo situacija u kojoj svi govore različito, u kojoj niko nikome ne veruje i to nas više nego ikada utvrđuje u stavu da nikakva rekonstrukcija vlade neće pomoći građanima Republike Srbije. Jedino što može pomoći je temeljna rekonstrukcija politike i to su izbori u našoj zemlji. Mi smo oboje otvoreni za pitanja. U narednih nekoliko dana problem sa blokadom računa će biti razrešen. Kao što je poznato, problem nikada nisu bile financije za servisiranje tih računa, s obzirom na to da rata za kredit iznosi 11 miliona dinara mesečno, a Demokratska stranka ima mesečna primanja od 24 miliona mesečno po raznim osnovama iz budžeta Republike Srbije, budžeta autonomne pokrajine i budžeta grada Beograda. Jedini problem koji je nastao je sa pružanjem garancija za otplatu kredita i to je problem na čijem se rešavanju intenzivno radi. U narednih nekoliko dana ćemo naći način da ga razrešimo. Jeste li razgovarali, odnosno vaš predsednik, pošto je to najavio na ovom istom mestu pre 7 dana sa Jorgovankom Tabaković? Konstantno se razgovara sa svim činiocima koji su zaduženi da odobravaju takve stvari, tako da su konstantne konsultacije u toku. Još jedno pitanje, priča se o mogućoj predizbornoj koaliciji vas i Liberalno-demokratske partije? Svakako da Demokratska stranka deli određen broj vrednosti sa svima onima koji su spremni da se suprotstave ovome što se danas u zemlji dešava. Nije bilo nikakvih formalnih konsultacija na temu bilo kakvih predizbornih koalicija, ali očigledno je da nezadovoljstvo građana sve više raste i da postaje svima očigledno da ova vlada nema kapaciteta i nema sposobnosti i stručnosti da vodi ovu zemlju. Demokratska stranka je uvek bila stranka koja se suprotstavljala upravo takvom sistemu vrednosti kakav se danas pravi u Srbiji, kakav se danas polako stvara u Srbiji i naš partner mogu biti svi koji će to ubeđenje deliti sa nama. Nije se o tome razgovaralo, ali ne znači da se neće razgovarati. Jeste li podneli krivičnu prijavu protiv organizacije naše, kao što ste najavljivali prošle nedelje? I uopšte, kako je vaš stav po pitanju tog potencijalnog procesa s obzirom na to da oni onda nisu zabranjeni, da se među vremenu dogodilo jako puno stvari za koje čak i predstavnici vladajuće koalicije tvrde da bi mogli biti element, odnosno da ima element krivičnog dela? Demokratska stranka je prošle nedelje zatražila zabranu rada SNP naši ili kako se već sada zovu s obzirom na to da neprekidno menjaju ime svoje organizacije, ne bili nadmudrili sistem i ne bili sprečili Ustavni sud u nameri da zabrani njihov rad. Postavili smo tom prilikom i pitanje Ustavnom sudu šta treba u ovoj zemlji da se desi i šta pripadnici te organizacije treba da urade da bi konačno u ovoj zemlji neko imao da zabrani mržnju. Koja to dela treba da budu i koja to dela treba da počine da bi onima koji o tome odlučuju bilo jasno da ova organizacija širi mržnju, širi netrpeljivost, poziva na linč, poziva na progon i to je zahtev koji smo obnovili, iako je Ustavni sud odbio prethodni zahtev Republičkog tužilaštva da se ova organizacija zabrani. Niste dobili odgovor? Ne još. A zbog čega sami niste podneli inicijativu za zabranu? Prosto smatramo da je na nadležnim institucijama da to urade. Republičko tužilaštvo je već jedan put to zatražilo.
čuli smo da ima osnova da se to ponovo učini i smatramo u svakom slučaju da je bolje da to urade institucije poput tužilaštva, a ne da to radi jedna stranka. U krajnjem, mi smatramo da je to u interesu funkcionisanja Republike Srbije i da to ne treba da bude stranačko pitanje. A odakle toliko poverenja u tužilaštvo, s obzirom na to da od prošle godine ne reaguje recimo na paljenje vojvođanske zastave, što jeste antiustavni čin? Mislim da u ovoj situaciji nije bilo problem tužilaštvo koje je već jednom to zatražilo, nego Ustavni sud koji nije odlučio u skladu sa onim što je tužilaštvo očekivalo, tako da nije tužilaštvo problem u ovoj stvari.